ništa bolje ne uspeva od sporta i kada su tereni puni. A naš bazen je pun i to je prava lepota i lepa slika. Mislim da je potpuno opravdao postojanje i sva očekivanja naš bazen, osim što je podigao kvalitet života u Pirotu na značaj na više nivo. Veoma je lepo da imamo i nove sportske klubove, kao što je plivački klub, kao što je vaterpolo klub. Imamo mogućnost da ovde vršimo i komparativnu gimnastiku. Deca u nižim razredima uče plivanje, što je najbitnije, jer mi smo imali mnogo neplivača. Sledeće godine slavimo 10. jubilarnu godinu postojanja bazena. A posebna zahvalnost ovim ljudima koji organizuju ovo takmičenje. Imali smo ovde mnoga takmičenja, i plivačka, i vaterpolo utakmice. Dakle, pirotski bazen se na mapi sportskih objekata Srbije i bazena pozicionirao veoma dobro. I ono što je meni posebno drago, svi hvale kvalitet bazena, vodu, čistoću, temperaturu. Dakle, bazen je potpuno pravo očekivanja na radost svih pirotjanaca. Pa to je dokaz da smo dobri domaćini, da dobro organizujemo ta takmičenja i da je ovo što sam sve već rekao oko kvaliteta vode, oko temperature vode, oko uslova gde mogu da se bave sportom istina. Dakle, ovo je poziv i drugim sportskim organizacijama, ne samo plivačkim i vaterpolo, nego i drugim da dođu u Pirot, jer mogu kao dodatni sadržaj da imaju bazen, teretanu, hej, staru planinu i sve ostalo. Naravno, neizostavni deo priče je i hrana i smeštaj, a mi sada sve to imamo.